Bela kuga, narod koji izumire, svake godine jedan grad manje. E, tako nam uglavnom glase naslovi. Krive su majke, tako glase objašnjenje, njihovo visoko obrazovanje ili sebičnost nove generacije. Ali šta kaže ta nova generacija? Kako je biti roditelj u ovo vreme? Pojavilo se jedno istraživanje na tu temu i to će biti tema naše fokus grupe. Koje su za vas idealne godine da se postane roditelj? 25-6. A šta mislite, zašto ljudi sve češće odlažu roditeljstvo? Pa različiti su razlozi zbog svega toga. Prvenstveno možda ekonomska situacija u zemlji, to je na prvom mestu. A potom potrebno i naći dobrog partnera za sve to. Koje su po tvojom mišljenju zapravo idealne godine da se postane roditelj za muškarca? Pa recimo rane 30. na primjer. A za ženu? Pa isto, verovatno. Šta misliš da je razlog što se sve češće odlaže roditeljstvo? Nemaština. Kada ste se odlučili da zasnujete porodicu, šta su bili vaši strahovi i čega ste se plašili? Pa prvi strah jeste baš strah da li će od egzistencije, da li će moći da prehrani porodicu. To je, ja mislim, kod svakog čoveka. Tako da to je ono prvobitni, ja mislim, strah i neka nedoumica. Sa koliko godina ste dobili prvo dete? Sa 33. Jer mislite da se roditeljstvo odlaže, da je takav trend, da ljudi sve kasnije dobijaju dete? Tako je, odlaže se svakako, zato što obično mladi ljudi razmišljaju o karijeri, da najpre se izgrade u tom smislu, pa onda da zasnuju porodicu. Pa dobro, ja sam isto tako, nažalost, vaspitana da se prvo osamostalim financijski, da bih porodicu zasnovala, tako da sam ja išla tim nekim putem, što... Kažem, eto, možda treba i više podrške dati mladima. Ja, eto, kao roditelj, potrudit ću se da ovom detetu dam više podrške i da se ranije istupi u brak i da se ne zapostavlja, znači, porodica i emotivni deo ličnosti. Mislim da je to jako, jako važno. Imate li možda prijatelje koji žive sa svojim roditeljima? Pa, većinom skoro svi žive sa roditeljima. A zašto? Pa, verovatno zbog finansijske situacije, kakva jest. Je li im pomažu roditelji? Pa, da. Samo oni koji moraju baš da to da urade, da svoje deci pomognu. A inače, najbolje kad može, kad formira svoju porodicu, dete da ide. Da je u kontaktu s roditeljima, ali da ima svoj krov nad glavom. Roditelj nije teže biti, ali su teži uslovi za podizanje dece u smislu materijalne situacije. Kako je to postati roditelj, biti roditelj u Srbiji? Na tu temu razgovaram sa profesorkom, profesor dr. Smiljka Tomanović, sociolog sa Filozofskog fakulteta u Beogradu. Dobar dan i dobrodošli. Tu nam je Gordana Plemić, udruženje Roditelj. Dobar dan, dobrodošli. I Mišo Stiljković iz udruženja Gnezdo. Zdravo, Mišo. E sad, htjela sam vas, profesor, kada pitam prvo, uglavnom o roditeljstvu ili o tome zašto mladi ne rađaju više dece, pričaju ljudi kojima je vreme odavno prošlo da prave svoje porodice. Ovo je prvi put, čini mi se, da li je ovo prvi put da je rađeno istraživanje upravo sa mladim roditeljima na temu šta imaju, šta nemaju? Nije prvo istraživanje o roditeljstvu, ali jeste baš sa mladima. Tako da, mi smo iskoristili jedan deo iz ankete koja je rađena 2011. godine, koja je obuhvatila veoma veliki broj mladih, 1627 uzrasta od 19 do 35 godina, a među njima je bilo 435 mladih roditelja različitog uzrasta i to smo obradili. A od njih smo izabrali, sad da ne dužim na koji način, takozvanim teorijskim uzorkovanjem, 24 mladih roditelja, 30-godišnjaka, 12 mama i 12 tata, koji su jedini uslovi bio da imaju 30 godina iz različitih delova Srbije, različitih obrazovnih profila, zaposlenosti i tako dalje. Sa njima smo radili intervjue i čini mi se to možda najzanimljiviji deo. Šta je tu? Šta je ono što biste vi rekli kao najvažniji ili najzanimljiviji rezultat ovog istraživanja? Ima jedan faktor, kako da kažem, jedan činilac koji je bitan i za to da li će se neka mlada osoba odlučiti za roditeljstvo. Jer ja želim da naglasim da uvek nikad ne govorim o odlučivanju o rađanju, jer rađanje je jedan čin, ali s njime se ulazi u jedan projekat koji je doživotni. Tako da je odluka mnogo duža nego odluka o rađanju, odnosno dugoročnija.
i koji takođe obeležava i rano roditeljstvo, a to je stabilnost zaposlenja. Dobro. I njegova izvesnost i izvesnost prihoda. To je uslov koji postavljaju i mladi koji nisu roditelji. Kao da li je to prvi glavni uslov? Zavisi kako se gleda. Oni koji nisu roditelji ponekad kažu stambeni prostor. Uh-huh. Ne govori se toliko o visini prihoda koliko o stabilnosti prihoda. Međutim, oni koji su roditelji, oni na prvo mesto stavljaju stabilnost prihoda jer njihovo iskustvo govori da je to važnije. O što se tiče stambenog prostora, tu se pomažu sa roditeljima. Uh-huh. I to je ta strategija. E sad, stabilnost prihoda bi pretpostavljala i radni odnos. Ali imamo li neke podatke? Tu, u ovom istraživanju postoje podaci koliko ljudi, mladih roditelja radi, koliko ne? Imate rad, stabilno zaposlenje. Koje imaju stalni posao. Stalni posao. Imate one koji rade pod ugovorom ili neprijavljeni u sivoj zoni itd. A imate i one koji su nezaposleni. Ne mogu sada da govorim, i nije ni bitno u procentima, ali među ovih 24 mlade roditelje, odnosno 12 majki, 12 očeva, to se pokazuje kao jedan bitan problem. Uh-huh. Da retko ko od njih ima stalno zaposlenje i stalni izvor prihoda i to je ono što oni i opažaju kao jedan bitan problem u njihovom ranom roditeljstvu. Da, ali ono što možemo da primetimo u životima našim kad pogledamo mlade roditelje, to je da uglavnom bude situacija da otac radi, a da majka nema posao? Pa uglavnom je tako. Uglavnom je tako zato što je prosto... Mislim da to nije samo kod nas. To je manje više slučaj u skoro celom svetu. Doduše, u Americi je sad postao jedna generacija koju zovu stay home dads. To su tate koje ostaju kod kuće zbog toga što su ostali bez posla posle krize 2008. To je baš onako novi fenomen. Ali globalno posmatrano, kod nas toga još uvek nema. Čak i ako tate nemaju stalno zaposlenje, onda su negde jureći za nekim parama, tako da je kod nas to, nažalost, češći slučaj, da tate nemaju vremena za decu, da, sad ćemo za žene. Da, sad ćemo i to da pogledamo, ali recimo i ta majka koja se odluči da rađe, našla sam neki podatak da od 935.000 zaposlenih žena samo je 85.000 imalo stalno zaposlenje. Što znači da nema porodiljskog odsustva, nema posle plate. A to znači, vidim da veliki problem što... Dosta mama, u stvari mi smo imali baš takva iskustva, da kada odu na porodiljsko, da posle vratiti se na posao, na svoje radno mesto koje si ostavio, nije uvek sigurna stvar. Čak i kada ga imaju. Čak i kada ga imaš i kada je to redovan stalni posao i kada majka treba posle porodiljskog da se vrati, vrlo često ona dobije niže radno mesto ili je pitanje da li će moći uopšte da se vrati na posao. I to je jedan od velikih problema gde žene se onako unapred već teško odlučuju jer nisu sigurne šta će se desiti posle toga. Ono što sam vas zaboravila da pitam, da li se razlikuju rezultati koji ste dobili, odgovori koji ste dobili od siromašnijih i bogatijih učesnika ispitivanja, obrazovanijih i manje obrazovanijih? Ima li to veze s tim? Naravno, što osoba ima manje obrazovanje, niže obrazovanje, to je njena pozicija na tržištu rada ranjivija. A pogotovo tih mladih majki. Mi imamo baš ovakve primere. Ali onda bi trebalo da teže rađa. Mislim da teže pristane da postane roditelj. Da, sve se to kalkuliše. A ako mislite da me pitate da li ove siromašnije porodice imaju više dece i manje obrazovane, ne bi mogla da se direktna korelacija povuče. Osim u romskoj populaciji. Dakle, nema to veze. To je jedan specifični, tako da ne. Postoji jedan normativ od dvoje dece, o njemu se teži. Neke porodice ostaju na jednom detetu, neke se odlučuju na troje dece. Meni se čak čini, doduše, to sad nije nikakvo istraživanje, to je samo krug ljudi u kojem se ja krećem. Škola, vrtić, park i tako dalje. Čini mi se da čak vidim tendenciju, bar kažem u tom nekom okruženju relativno nereprezentativnom, da je čak sada tendencija da bolje stojeće porodice imaju više dece. Ne znam koji je tome razlog, ali ljudi koji imaju, kad kažem više, mislim na više od dvoje. Da. Svi koji imaju troje dece, uglavnom imaju neke pristojne poslove i rešeno stambeno pitanje i tako dalje, i tako dalje. I onda im je naravno i lakše da imaju treće dete. Dakle, nije istina to da siromašni lakše rađaju. E sad, druga stvar je ono što ste vi zaključili, to je da ogroman broj mladih zavisi i dalje od svojih roditelja, da ih roditelji izdržavaju.
E sad, Mišo, kako izgleda to gnezdo? Kako izgleda, misliš, kako izgleda koji gnezdo? Mene roditelji dalje izgledavaju? Ili... pa evo, šalim se, pričite mi o vašem primjeru. Ali to je stvarno istina. Ja ne znam ni jedne roditelje kakva god da su im primanja. Yes. Da im roditelji ne pomažu. Dobro, to je i lepo i plemenito i normalno. Jest. I to je naša realnost. Ali šta je realnost? Jedno je pomagati deci, aha, i praviti im nedeljni ručak ili, aha, kuvati za celu, aha, nedelju. Ali drugo je kad je to jedino što ta deca imaju da jedu ako im ti odneseš i jedine pare koje imaju su ako, mm-hmm, im ti daš, ako im roditelj da. Pa mislim, to je jako teško. Ne treba tu biti mnogo pametan pa to zaključiti. Ja stvarno ne znam, mm-hmm, kako se snalaze roditelji i zato je važno, na primjer, postojanje udruženja poput roditelja, mm-hmm, koje organizuje te radionice i školu, jel za tako, koga? Ranog razvoja, upravo, mm-hmm, za, upravo, da, ljude, da, koji nemaju, da, mogućnosti. Za decu, da, za decu koje ne idu u vrtić. Ne idu u vrtiće, da. To, je, znači, to su radionice za decu koje ne idu u vrtić zato što su im roditelji nezaposleni, odnosno zato što je obično majka nezaposlena i onda se dete ne može da se upiše u vrtić. Ali to nemogućnost upisivanja u vrtić je isto jedan od velikih problema, sa kojim se, posebna priča sa kojim se mlade majke susreću, zato što mi imamo gde jedan i drugi roditelj jesu zaposleni, ali na crno, u nekoj sivoj zoni, i oni imaju jako veliki problem šta sa detetom. Jer sada sve više i više u stvari bake i dete, deke možda pomažu finansijski zato što rade i posle svoje penzije. Kada odu u penziju, rade i dalje da bi mogli pomoći deci, oni ne mogu da čuvaju decu. I onda je to tako jedan krug koji je... Da, u stvari je država vrlo nepravedna prema roditeljima, jeste, zbog toga što ih deli na one koji imaju posao, one koji nemaju. Država, jeste, treba da pomaže sve roditelje. Da. U tome pojenta i ne treba davati prednost roditeljima koji su zaposleni da oni lakše mogu da upišu decu u vrtić. Treba sva deca da nam idu u vrtić jer deca imaju ogromne koristi od toga. Da. Naravno, da. Ali još samo nešto, mislim, majka koja je nezaposlena, ako ne može da upiše dete u vrtić, ona ne može ni da nađe posao. I to je tako da... To je upravo to što sam ja htjela da kažem. Znači, pojavile su se dve, u našim rezultatima našeg istraživanja, i vidi se i ovdje po ovome što pričate, dve potpuno različite rodne strategije. Muška, da je tako nazovem, strategije je da u ovakvoj, znači rizičnoj, poslovnoj, radnoj situaciji traži da nađe još jedan posao i tako dalje. A mlade majke su obično se povuku sa tržišta rada i okreću se jačanju tih mreža podrške koje smo mi nazvali ženski sindikat. E sad, da pomognu. One su diskriminisane na taj način što se tretiraju kao nezaposlene i ne mogu da nađu posao jer nemaju kome da ostave decu. E sad, što se tiče podrške roditelja, ona je mnogo, jako velika finansijska podrška kod onih koji imaju najveće finansijske potrebe. Nešto je manja i tako dalje i tako dalje. Međutim, postoje roditelji koji smatraju da, a to su oni koji imaju, kako mi kažemo, visoke resurse, imaju stan, primanja i tako dalje, koji smatraju da tu podršku treba ograničiti na neki način i da ona treba da bude na poziv, a ne da se nameće, jer nametanje te podrške oni shvataju kao upad u njihov vaspitni stil. Pa i jeste mogućnost uplitanja sa pravom, jer sam uplitanje ti pomogao. Uplitanje i ono može da naruši i partnerske odnose, odnosno odnose između mlade majke i mladog oca, zato što se to onda postoje pitanje lojalnosti prema roditeljskim porodicama. Koliko se to često dešava? Zato što u vašem istraživanju stoji podatak da je otprilike četvrtina mladih roditelja živi kod svojih roditelja, dakle živi više generacije u kući. Pa upravo to može da bude jedna posljedica. Može li, koliko su često sukobi upravo zbog starijih ovih roditelja u kući i koliko oni čine porodicu, mogu da naprave porodicu nefunkcionalno? Jesu, i njime su definitivno izloženi mladi roditelji koji su nižeg obrazovnog statusa. Oni su češće u prilici, pogotovo, a to su takozvana, kako ih mi zovemo, patrilokalna, znači živi se kod muževljavih roditelja. I naše istraživanje se time nije bavilo, ali postoje istraživanje koje se bave nasiljem u porodici i taj faktor zajedničkog življenja, pogotovo ako je udružen sa time da suprug nema zaposlenje, odnosno da je ugrožena njegova uloga hranioca porodice, to su rizikofaktori za porodično nasilje. Da.
Cela naša generacija odrasla je manje više u... Ja sam odrastao u porodici, te su bili mama i tata i baba i deda. Da. Mislim, i tako je bilo u mojej generaciji. I 100 godina ranije ih je živjelo po tri generacije. Tako da ja ne znam, siguran sam da tu ima više uslova za neko nasilje i za ne znam nija šta. Ali čini mi se da se malo suviše i o tome... Ali zar to nije dobro, Miša, ako, recimo... Super je ako možeš da budeš sam... Jer onda upravo se rešava problem ko će mi čuvati dete kad je tu baka ili deka, ko će skuvati ručak. To je mnogo lakše u suštini s jedne strane. S druge strane, psihološki je teže onda tu razgraničiti ko se čim je bavio. Ko je da šta i ko da vaspitava decu i ko da, ko se da me meša u šta i prosto je tu da... Samo da me ne razumete pogrešno. Znači, potencijalno je konfliktnija situacija ukoliko je više generacija. Naravno da neće eskalirati, ali je definitivno, na primjer, a posebno kod mladih majki ovdje ustanovljeno nezadovoljstvo ukoliko su u takvoj situaciji. Nezadovoljstvo i suprugom kao partnerom, suprugom kao ocem, intergeneracijskim odnosima i tako dalje. Znači, to definitivno postoji veće nezadovoljstvo. Kod vas sam videla u istraživanju da svega 10% njih je kupilo svoj stan i 10% je dobilo stan ili nasledilo od roditelja. Ukupno, otprilike, četvrtina živi u zajedničkom domaćinstvu, četvrtina je koristila porodične resurse, neka zamena, kupoprodaje i tako dalje, a samo 10% je uspelo s vlastitim sredstvima da obezbedi stambeni prostor. Dobro, ono što smo do sada naučili, to je ono što smo manje više pretpostavili. Stalni posao, krov nad glavom, ali kako izgleda ta porodica, to je ono što traže mladi parovi, ali šta je kako izgleda taj krov nad glavom? Vidjeli smo malo prije, Mišo, to sad nema veze sa ovim istraživanjem ili možda i ima, a to je koliko očeva, da li su te porodice, porodice u kojima je tata kod kuće ili ga više nema? Koliko je on upleten u život svoje porodice? Sudeći po tatama sa kojima ja se srećem i kroz Udruženje Gnezdo i kroz tu emisiju Tata, ti si lud koju radim, sve je više tata koji žele, koji su uključeni i koji čak se nerviraju kada im neko kaže, baš je lepo što ti pomažeš. Ma nije, čoveče, ja ne pomažem, to je moja uloga, ja sam tata i hoću da budem tata i meni je normalno da menjam pelene, kupam dete. A jesu li to ove beogradske tate, a dole... Ja sad ne znam kako je van Beograda, verujem da je svuda ta tendencija. Prosto jedan od razloga je to što sad i mame i tate moraju podjednako da rade, pa moraju podjednako da se bave decom. To je pod jedan, ali pod dva, mislim da je civilizacijski, to je u celom svetu pokret da se tate prosto žele da bude sve više uključene. Dragan Stanojević, tvoj kolega, je objasnio to razgovarajući s tatama, da tate dobar deo svog identiteta sada grade kroz to što su tate. Ranije je muškarcima identitet bio posao i brak. Sada kada je posao nesiguran, kada je brak nesiguran, e, to što imaš dete, to je sigurno, to je zauvek tvoje. I sad želiš da se investiraš u to, a dobro je kada se tate investiraju u roditeljstvo, jer su onda i mame zadovoljnije sobom, odnosom. Deca imaju, kada su tate uključene, mnogo veće šanse da, mnogo manje šanse da uđu u neki kriminal maloletnički, mnogo veće šanse da doguraju dalje u školovanju, bolje kognitivne, emotivne performanse, bolje su uključeni. Svi su nekako uključeni. Znači, svi su uključeni i porodica i celo društvo profitiraju od toga. To je jako lepo kad to tako kažeš, ali kako stvari stvarno stoje? Da li su tate uključene, da li tate rade poslove po kući ili ta rodna podela uloga i dalje ostala? U vašem istraživanju, šta kažeš? Stoji i dalje, sigurno li je sve manje, ja mislim. Kako da kažem, to su neke promjene koje se stvarno dešavaju poželjnim korakom. Dešavaju se. I njihovi nosioci jesu mladi ljudi koji su iz urbanih centara. Tako da je to nešto što daje optimizam da će se te novi obrasci roditeljstva koje neće imati toliku tu rodnu konotaciju, da će biti sve jedno da li je majčinstvo ili rodčinstvo. I da im treba podrška i da im treba, to smo baš na okruglom stolu i zaključili, treba afirmisati očinstvo. Afirmisati kao jedan pozitivan, evo ovo, sve ovo što je priča. Ko bi to mogao da afirmiš? Evo imamo Mišu, ali ko je tu još da afirmiš? I roditelji, mislim. Pa jeste, oni se jako obraduju. Mi smo imali neke radionice da smo pozivali baš isključivo tate. Oni su se baš obradovali tome, zato što nekako, kada je neka dečija radionica, prosto je kao, ide mama sa njim. To je kao, dobar dan, nešto. A oni su sada pozvani i baš su to bile onako lepe radionice gde oni prosto žele da učestvuju. A imate li vi osjećaj da muškarci i žene različito shvataju ulogu roditelja? To jest, onog časa kada postanu roditelji, da je to različito značenje ima za oca, različito za majku?
Pa sigurno da ima. Da, i to je prirodno. Da, i to je prirodno, da. U raznim majka prosto se drugačije nekako ponaša kada dođe beba, drugačiji je otac. I to je skroz prirodno i mislim da je to u redu. Nekako sad samo je pitanje da oni naprave neki svoj porodični balans onako kako njima odgovara. A za svaku porodicu je to nekako nešto drugo. Da, zato što u tom istraživanju jesam pročitala da žena rođenje deteta smatra svojom unutarnjom potrebom, ako sam vas dobro razumela, a muškarac jednog zadatka, uloge, da. Jeste, to je zato što, kako da vam kažem, dosta su jake još te matrice, te kognitivne, patriarhalne, kulturne matrice, ali i ono što moramo da znamo da je i po prirodi iskustvo žene primarno iskustvo. Rađenje je primarno iskustvo. A muškarac može imati veću ili manju ulogu učesnika, ali neki imaju ulogu baš pomoćnika i zadovoljni su. I sama partnerka je zadovoljna time da je pomaže i tako dalje. A neki prosto kažu to nije moj domen i tako dalje. Znači, to je čitav jedan dijapazon različitih iskustava i jednih i drugih. E sad, zavisno od toga šta majka očekuje od partnera i obratno, šta on očekuje, stepen zadovoljstva i doživljaja tog ranog roditeljstva će biti različit. Znači, ukoliko su njihova očekivanja saglasna, to je maksimalno moja stvar, a on neka pomogne koliko može, onda će oboje biti... Ali ako neko ima drugačije... Ali o tome je važno da pričaju otvoreno, to partneri mogu sami da reše među sobom, da sednu i da pričaju, jer mislim da se o mnogo toga ćuti i da malo komuniciramo. E, to ne znamo, to profesorka nije pitala, jeste pitali da li razgovarate? Da, kako ne, kako ne. Da vidimo, ako je krov nad glavom jedan od problema, ako je nedostatak posla, šta bi moglo da bude onda to motivišuće za mlade parove da dobiju prvo dete, a da ne pričam da dobiju, evo i juče se u Skupštini o tome razgovaralo, dakle da dobiju, šta biste vi rekli, šta je motiv za rađanje najveći? Motiv je želja, pre svega. Znači, želja za prvo dete. Ona je, kako da kažem, neupitna za prvo dete. Za drugo dete je već upitna, jer pogotovo za majke, ceo ta konstelacija tog doživljaja, gde je odakle stigla podrška. Institucionalna je prilično sekundarna i na nju se ni ne računa. Ne računaju. To nam nedostaje. To je ono što nedostaje. Naročito ovo, čini mi se, sređivanje te radne sfere na tržištu rada. Znači, jedna pravna stabilnost, jedna zaštićenost. Dakle, kad bi dobili posao, bilo bi više dece. Pa to je stabilnost, u stvari, da se oni osjećaju sigurno, izvesnost. Da znaju, da prosto zna da neće ući u neko siromaštvo ako dobije dete. Da neće, znači, njen život krenuti nizbrdo, a treba bi da krene. Znači, ta neka sigurnost. Njihov zajednički. Ali ja mislim da je važan faktor motivišući taj što ja ovo sad govorim samo iz ličnog iskustva, ja se osjećam kao bolji čovjek od kada sam tata. I ja mislim da to treba da nam bude motivacija svima. Dakle, to roditeljstvo nas ispuni i meni je donelo neke stvari o kojima nisam mogao ni da sanjam. I ja sam sada srećniji čovjek i zadovoljniji sam sobom jer sam tata. To jeste suština. I to je suština. I mame su sigurno isto tako srećne, zadovoljne su mame. I treba malo potencirati više to. Ovo problem sa poslom i kućom je, od kad je sveta i veka, uvek je muka naći posao i naći stan. Nekad više, nekad manje, ali mislim da treba da ne bi se desila ova sa tim da je lepota najličnog života. Treba nam podrška, treba nam što više podrške. Sad ovo ispada da navijamo za donatore i ne znam, lokalne samouprave da daju nevladinim organizacijama, ali treba roditeljima dati što više podrške kroz neke radionice gde će moći da uče, da čuju iskustva drugih roditelja, da razmenjuju sa drugima. Da, jer smo upravo videli da se na taj način i okreću jedni drugima. Pošto ne računaju mnogo. Ne računaju. Najlepše vam hvala što ste bili gosti emisije Tako stoje stvari.